Pozdrav svima, moje ime je Nikola Mitić, direktor sam i osnivač Kofa Games, što Aleksandar kaže deo grupe Kofa Media. Kao što samo ime kaže, Kofa Games, bavimo se razvojem video igara, neke, da kažem, blago nove industrije, veoma interesantne, u rastu, u porastu. Za razliku od tradicionalnih industrija, u kojima, da kažem, možemo da odredimo ciljne grupe, tako što imamo potrebu, imamo potražnju, imamo problem koji rešavamo, u gamingu je skroz, da kažem, drugačija situacija. Pre svega, gaming pripada nekoj entertainment grupi, zabavi, tako da konkretno ne rešavamo ni jedan problem. Igre same rešavaju, igre čak i što više i prave same probleme. Moje predavanje će u stvari biti malo vezano za aspekt multiplayera u video igrama. Nećemo pričati o 3D modelima, o dizajnu, o ilustraciji, o gameplayu. Daću vam kratak uvod o igri koju radimo. Pričat ćemo o samoj arhitekturi mreža i o samoj komunikaciji između igrača, između klijenta i servera. Vezano za samu igru, odlučili smo se da naši heroji budu obični ljudi, poput hipstera, odžačarke, matematičara zarobljenog u telu mesara, i da kroz igru oni bude samu heroja u sebi. Kao i u realnom životu. Ako pomognemo bakici da pređe ulicu, mi smo u njenim očima, da kažem, heroji. Ovo je jedan od naših heroja, moj omiljeni, bakica Lucinda. Ona je, da kažem, range heroj, što znači gađa na daljinu. I od oružja ima ćuftu, ima tortu sa dinamitom i baca proteze. Ona heroja budi u sebi tako što će postati svetski prvak u tomboli. Pre nego što pređemo na mreže, ja bih vam pustio i 30 sekundi gameplay. U stvari, pre toga, ovako igra izgleda. Imamo pet igrača sa jedne strane, pet igrača sa druge strane i oni se sukobljavaju u areni, to jest u ovom gradu. Svaki igrač bira svog heroja sa nekim njegovim osobinama. Za one koji igraju igre, igra je slična League of Legends, Dota, Heroes of the Storm. Ono što je različito, to je što mi gađamo pre svega mobilne platforme, smartphones i tablete, a kao sekundarno gađamo desktop računare, to je Steam. Što se tiče samih servera, da kažem, imamo neki arhitektura, imamo neka dva pristupa, peer-to-peer i server-based network. Što se tiče prvog primjera, peer-to-peer, za njega je interesantno da su igrači povezani međusobno, znači komuniciraju direktno, i sam game server, to jest računar koji kontroliše igru, je ujedno jedan od igrača. Znači, u praksi, kada igrač želi da igra neki meč, želi da se bori, ulazi na login server ili master server, loguje se i onda taj master server pravi grupu od 10 igrača i prepoznaje ko ima najbolju mašinu, najbolji internet i njega postavlja za game servera. Znači, taj igrač u isto vreme i igra i kontroliše meč. Ono što je dobro u ovom pristupu je što u stvari nemamo naš server i na taj način štedimo dosta na resursima. Ono što je, da kažem, nezgodno je, recimo, u slučaju da taj igrač izgubi internet, doći do blagog zastoja u igri, igrač će morati da pronađe drugi server, to je da jedan od preostalih igrača će nastaviti da kontroliše
igru i također postavlja se pitanje same sigurnosti. Sve što se izračunava na samom klijentu uvek je podložno hakovanju. U našem slučaju mi smo se odlučili za server-based pristup. U praksi, da kažem, on izgleda ovako. Mobilni telefon predstavlja igrača. To može biti bilo koji uređaj. On dolazi, znači unosi username i password, kači se na login server, to jest master server, koji u našem slučaju preko PHP-a komunicira sa samom bazom, validira igrača i dozvoljava mu pristup. Pošto se igrač našao na login serveru, on tu može da ostane neko izvesno vreme, može da četuje sa drugim igračima, može da obavlja neke kupovine ili da gradi grad koji imamo u igri. I kada se odluči da ide u arenu, u borbu, naravno klikne na play i izabere mod. U tom trenutku u okviru master servera aktivira se matching sistem. Matching sistem je interesantan pre svega zato što želimo da povežemo slični igrače da igraju jedni sa drugima. U ovakvom tipu igara, da kažem, real time, PvP, znači player versus player, bitno je da se mečuju slični igrači. Oni mogu da budu slični po stažu, po uspešnosti, odnos, znači pobjeda i poraza. Možemo čak i da odlučimo da spajamo jednu grupu igrača, recimo, koji su napuštali mečeve, što nije popularno, u drugoj grupi da stavimo te fine igrače, da ne ugrožavaju, da kažemo, ove koji izlaze iz igre. U suštini, neki minimum koji je potreban, to je oko 1000 igrača u jednom trenutku, da bismo mogli da napravimo imalo pristojno mečovanje. Zašto oko 1000? Recimo da 50-60 partija se odigrava u tom trenutku, puta 10 igrača, znači već nekih 600 igrača je trenutno u igri i njih ne možemo da mečujemo, ostaje još njih 400, ako je igra na dva kontinenta, Amerika i Evropa, znači taj broj se već deli, ostaje nam svega 200 igrača i mi u okviru tih 200 treba da nađemo slični igrač. Naravno, kriterijumi mogu da budu još strožiji, što je kriterijum strožiji, treba nam više i više igrača. Kada napravimo tu ekipu 10 veličanstvenih, onda se kreira game server. Game server je, znači, pravi se instanca jednog meča. Ona uopšte ne mora da bude u tom data centru, može da bude lokalno, regionalno, blizu tih igrača. I onda sam game server kontroliše ceo meč. Ono što je bitno tokom developmenta, to je optimizacija samog game servera. Želimo da optereti što manje resursa, što više game servera opterećuje, treba će nam više servera i cena raste, naravno, mesečnog održavanja. Mi smo u našem slučaju uspeli da pokrenemo oko 100 mečeva na jednom boksu, na jednom kutiji, što mu dođe oko nekih 1000 igrača. Takođe, serveri mogu da budu neautoritativni i autoritativni. Neautoritativni serveri, dobar deo logike igre izračunavaju na samom klijentu, kod samog igrača. Šta to znači u praksi? U praksi je, ja sam recimo ona, moja omiljena bakica, vidim neprijatelja, prilazim, pogodim ga i nanesem mu neku štetu. To proračunava sve moj klijent i šalje informaciju na server, šalje ostalim igračima i oni registruju da sam ja pogodio protivnika. U praksi situacija, to jest kod igrača koji je pogođen, situacija može da bude malo drugačija, zato što postoji blagi delay kod neautoritativnog servera i, da kažem, iz mojih očiju on može da bude u rendžu, znači skroz je ok, validna je situacija, ja ga pogađam, iz njegovih očiju on je već pobjegao iz rendža, ali zbog kašnjenja i u komunikaciji on će biti pogođen i bit će zbunjen kako to sam ja pogođen kad sam izašao iz rendža. Osim tog, znači, problema da igrači različito mogu da vide samu igru,
ostaje i problem čitovanja. Igre se jako lako čituju. Dečica sa cheat engine-om mogu da ga pokrenu i jako brzo da nađu, da lociraju, ne znam, health pointe ili neke druge parametre i da ih promene. Ono što je dobra stvar kod neautoritativnog servera je manje opterećenje na server side-u. Znači, naši serveri neće izračunavati sve te parametre koje koga pogodio i tako, i da kaže, malo će biti pošteđeni sa te strane. Mi smo prvo krenuli sa neautoritivnom i onda smo posle, dok smo bili u prototip fazi, onda smo prešli na autoritativni server. Tu je situacija malo drugačija. Klijent, to jest, da kažem, igrač, ponaša se onako veoma jednostavno, samo prosleđuje klik i pritisak tastature. Informacija ide na server, a server procenjuje šta se u stvari desilo. Aha, kliknuo je, ok, pogodio nekog, pomerio se i tako dalje. Kada server konstatuje koje je stanje, vraća svim igračima tu informaciju. Na taj način svi igrači vide, imaju istu sliku ispred sebe, bez obzira da li je nekom slabiji internet ili nije. Naravno, sigurnost je dosta veća u ovom slučaju. I šta se isto koristi i u oba slučaja? Koristi se predictions. Znači, nekad, da bismo umanjili te zastoje u komunikaciji, želimo i neke, da kažem, poteze igrača da predvidimo. Tako da u ovom slučaju, ako neko ide, recimo, želi da krene u nekom pravcu, on klikne OK move, ta informacija se šalje na server, server validira i tek pomera onda igrač. Ta komunikacija se oseti, to su jako mali zastoji, ali se ipak oseti. Da se to ne bi osetilo, mi ćemo pustiti igrača da zakorači i onda ćemo samo da validiramo to njegovo kretanje. Isto recimo da bi se ublažio taj osjećaj zastoja, prave se i animacije koje su prikladne tome. Ovo nema direktno veze sa multiplayerom, ali je interesantno da su same animacije heroja. Recimo, prilikom zamaha, zamah odnosi neko vreme. I ako mi kliknemo napad, taj zamah traje određen deo sekunde i tek onda se ispaljuje oružje. I to igrač oseti. Igrač hoće, čim klikne, da odmah ima reakciju. I da bi se postigao taj neki bolji efekat, animacije se obično prave tako što je prvi deo jako brz, malte nas i ni ne vidi pokret ruke, i onda tek drugi deo bude spor i onda se vidi trag udarca i tako dalje. I za kraj otprilike i sama komunikacija, mi smo je podelili u dve grupe. Inače, igra je rađena u Unity-u i oni to zovu State Synchronization. To su komunikacije, to je, da kažem, grupa i komunikacija koja se odvija non-stop. Znači, imamo neke akcije koje non-stop šaljamo i primamo. Takve akcije mogu da budu kretanje, rotacija samog heroja ili, recimo, njegovo stanje. Da li stoji, da li hoda, da li trči. I ti podaci se najčešće šalju unreliable. Znači, ne želimo da dobijemo potvrdnu informaciju da li je sve to prosleđeno, jer odmah za tim ide sledeći talas informacije koji će diskoriguje tu poziciju. I imamo akcije koje nisu toliko česte. To je, recimo, kada napadamo nekog protivnika ili tako nešto. To želimo da budemo sigurni da je ta informacija došla, da se izvršila akcija. To je otprilike to. Možda još da podelim sa vama da smo i ubacili spectator mod. Spectator mod je mod koji omogućava igračima da posmatraju kako drugi igraju. To je sad dosta popularno u svetu. Igrači gledaju druge, uče od njih, streamuju na Twitchu ili YouTubeu. U našem slučaju izazov je bio kada se neko nakači na pola partije, da dobije sve objekte koji su instancirani u međuvremenu. I to je lepo rešeno kroz Unity i njihovo mrežno instanciranje. Unity će
sve retroaktivno kreirati objekte i na tom samom klijentu. Objekti koji su uništeni u međuvremenu, naravno, neće biti kreirani. Naše, znači, ostaje da samo te kreirane objekte, to objekti mogu da budu bilo koji akter u samoj igri, naše je da prosledimo samo dodatne informacije o statusu tih objekata, koji su im atributi, koje su im vrednosti, koliko imaju health-a, gde se nalaze, da li su zastavice dignute, nisu i tako dalje. To je to, hvala na pažnji, ako imate pitanja. Hvala Nikola. Samo da nisu teško mnogo. Imam pitanje vezano za protokol komunikacije između klijenata i servera. Je li ona bezbedna i koji protokol koristite za multiplayer mod? Šta si pitao, da li je bezbedna? Da li je bezbedna i koji su protokoli, da li, ne znam, HTTP ili HTTPS ili nešto drugo, znači aplikacioni sloj? Da. Sama konekcija je sigurna, koristimo UDP. Ne znam šta bih rekao tu toliko, kada imamo obične kolove, dok si recimo u lobiju i tako dalje, onda se koriste HTTPS, u samoj igri ne koristimo HTTPS uopšte. Jeste razmišljali možda o WebRTC-u ili WebSocket-ima ili nešto tako, nekim naprednijim protokolima za bržu komunikaciju? HTTP je ok, ali ima dobar overhead i onako relativno je spor za takvu vrstu igara. Da. HTTP, kao što sam rekao, samo u lobiju, a tu su dosta simplifikovane akcije, znači to nije toliko intenzivno, kao kad krene meč. Kad krene meč, onda je skroz druga priča. Dok si u lobiju, ti imaš dosta onako, na svakih 20 sekundi imaš akciju. Otvoriš shop, eventualno kupiš nešto, izgradiš nešto, nije toliko intenzivno. Znači, to je stvari ono, možda se izmeni ako treba, ali za sad je okej. Okay. Još jedno pitanje. Pričao si na početku o dva moda, peer-to-peer i server-klijent. Jeste definitivno odustali od te prve varijante ili peer-to-peer mreža? Od peer-to-peera smo definitivno odustali. Postoje uspešne igre koje su koristile peer-to-peer i dalje ga koriste. Ono što je nama, da kažem, jedna od pretpostavki sa peer-to-peerom, teško možeš da uđeš u professional gaming. Znači ti sa peer-to-peer je ok, dok igra ne dođe do nekog nivoa. Ono što je jako bitan faktor, to sam rekao, to je cena održavanja sistema, koja je jako, jako niža sa peer-to-peerom. Sad jedino tu se postavlja problem ostvarivanje konekcije međusobno, prolaza kroz NAT i ostalo, što zna da oduzme dosta vremena. Tako da ova varijanta server-based networkinga je bolja, ali skuplja za... Da, dosta je skuplja. I tu više nije stvar u tome da li neko želi da da novac ili ne želi. Stvar je, to se zove, da kažem, user acquisition cost, znači koliko nas košta jedan igrač da ga nabavimo i kolika je njegova LTV, lifetime value, i ako recimo nas košta jedan igrač $5, preko reklama koje radimo, a recimo njegov životni vek prosečno je 4 meseca, znači 4 meseca igra igru, svaki mesec prosečno on potroši $3, znači lifetime value prosečnog igrača je $12. Ako nas košta da nabavimo igrača 5 i serviri nas koštaju 8, to je već 13, bez obzira, igra možda bude ultra uspešna, ali ako su troškovi, jako lako troškovi mogu da budu veći od prihoda, igra nije profitabilna i onda gubi se taj... Ok, kad se spomenuo te troškove, zanima me model zarade, na osnovu čega igra može da zaradi. Da li je to isključivo kupovina nekih, kako bih nazvao, u samoj igri oružja ili slično, ili radite i neku offline varijantu kao Angry Birds, što bukvalno pravi sve i svašta i prodaje, pošto zanimljivi su modeli, može da se iskoristi za promo materijal. Sada je trenutno u svetu hit free to play, znači igre su besplatne i igrač kupuje virtual goods, neke virtualne proizvode, što bi se reklo, marža na virtualnim proizvodima je 100%, ali bez obzira
samo 2% igrača kupuje. Tako da, ja mislim da je neka prosečna vrednost po igraču nekoliko dolara svega. U svakom slučaju, u našoj igri, nemam slajdove, ovde imamo tri segmenta. Jedan segment je sama garderoba igrača. Znači, ova bakica može da bude kao samuraj obučena ili kao Batman ili nešto slično. Drugi aspekt je gradnja grada. Za one koji igraju Clash of Clans imaju otprilike osjećaj kako to funkcioniše. Znači, igrači mogu da izgrade svoj grad. Što je grad veći, oni su jači. Ako ne žele da čekaju, oni mogu sa pravim novcem da ubrzaju izgradnju grada. To su ti neki takozvani time saveri. I treća stvar koja nije na ovim slajdovima, to su karte. Karte pomažu igraču da probudi heroja. Znači, ako igram sa bakicom, ja imam serijal od 25 njenih avanturica, koje kad prođem, ja sam probudio bakicu i onda dobijem super skin, koji samo tako može da se dobije. Takođe, sa pravim novcem može da se ubrza to otvaranje, da kažem, tih karata. Igre se dele na pay to win i, da kažem, obične. Pay to win može da bude, recimo, za one starije gejmere, Travian ili tako neke igre, znači da ja sa pravim novcem mogu da pobedim protivnika, dok u ovom žanru pay to win nije popularan. Znači, sve što se prodaje u igri je kozmetičko ili utiče samo na mene. Znači, što više novca potrošim, ne znači ću biti bolji i to je jako bitan faktor. Ok, hvala. Ali? Imamo još pitanja, dobro. Još dva pitanja. Da li je klijent dostupan i za Linux i macOS i ako jeste, kako rešavate multiplatform development i generalno koji su planovi da li to podržavate sa istim feature setom i da li su bili neki izazovi tu i tako dalje? Da, da. Imao sam baš taj slajd, ali sam ga skinuo zbog vremenskog limita. Cross platform je veliki izazov. Pre svega, ne toliko Linux, Windows, Mac. Desktop je desktop, manje više. Unity daje mogućnost da se igra eksportuje na različite platforme, tako da je to manje više samo time consuming da se pripreme ti buildovi. Ono što je izazov veći, a to je desktop i mobilni, opet Unity daje mogućnost eksportovanja i za mobilni, ali ono što je izazov, to je sam recimo user interface. Na desktopu igrači igraju sa mišem, mnogo su brži refleksi i tako dalje, koriste dva miša, koriste tastaturu, dok na tabletu ili na mobilnom obično se klikće sa jednim do dva prsta i drugačije su očekivanja. Znači, to je jedan aspekt, sam gameplay koji je drugačiji i samo očekivanje igrača. Ono što je recimo interesantno, to je da isti igrač na desktopu će igrati na jedan način, a na tabletu ta isti igrač igraće na drugi način. Znači, na desktopu će on više biti, da kažem, hardcore, više profesionalniji, dok na tabletu će više igrati neke casual igre i takve će mu očekivanja biti. Da kažem, tableti su manje kompetitivni i više su, tako su igrači generalno okrenuti, više ka single playeru. Ja igram, borim se i rešavam neki quest dugačak. Dok na desktopu je, da kažem, onako malo profesionalnija igra i recimo izazov je, apropo tableta i mobilnih uređaja, na Google, recimo, koristi se Google Play, koristi se njihova monetizacija, njihov plaćanje preko Google Play-a, opet na iOS-u se koristi Apple Store. Ako smo na desktopu, recimo na Steamu, onda se koristi onaj Steam. Svaki ima svoj način kako naplaćuje. Znači, taj deo se, recimo, razlikuje u platformama. I šta se još razlikuje i generalno u ovom pristupu, to je, da kažem, taj neki social aspekt unutar platformi. Google ima neke Google Friends, iOS ima njihov app centar, vi ako imate prijatelje u app centru, kada se ulogujete, odmah će oni biti i u samoj igri.
na Steamu opet ima neke svoje prijatelje i tako dalje. Mi smo to rešili tako što smo uveli i Facebook login. I onda ako neko igra igricu na Steamu, igra je na tabletu, ako se uloguje preko Facebooka, on može da objedini i taj nalog na oba device-a. Tako da prepodne na poslu igraš na desktopu, uveče igraš na tabletu i, da kažem, sa istim nalogom. Da li ti je poznato možda da li postoji peer-to-peer arhitektura koja je zaštićena od čitovanja? Tipa da možda imaju dva neka peer servera koja se međusobno verifikuju ili tako nešto? Ne mogu ti kažem ništa sa sigurnošću. Da znam, ne bismo pričali sad ovde. U svakom slučaju, baš to što si rekao. Znači, informacija može da bude na više mesta. Opet, nisam siguran koliko to sve može da se zaštiti, koliko mogu da se šalju neke pogrešne informacije serverima, da se server zaguši. Ne bih baš ulazio u tu detalje, ali... Mislim da ne može. Mislim, to je u kratkom, onako, da sad ne idem u dubinu, ali sasvim odgovara nekom... Šta je problem u stvari kod security-a? Problem je da tačno znaš da li je neko čitovao ili nije. Jel imaš neke slučajeve kad je jasno 100%, ali imaš neke slučajeve kad nisi siguran i ti neki slučajevi su kritični. Ne možeš nekog da optužiš, non stop se dešavaju neki sumnjivi slučaj i sad ti ne znaš da li je do zastoja, da li njegova pozicija baš tu ili negde drugde, možda mu je nešto bio slabiji internet, možda nije i tako dalje. Tako da zasigurno sve profesionalne igre igraju, imaju kontrolišu svoj server. Ok, i poslednje pitanje za ovu sesiju. Rekli ste da koristite šifrovanje podataka između klijenta i servera. Koji algoritmi se koriste? Pravo ti kažem, ne znam odgovor na to pitanje. Koristimo U-Link kao sistem za komunikaciju. On na serveru kreira instance game servera, ali stvarno koja je enkripcija, kako to radi, ja ne znam. Ja više sam otišao, da kažem, u biz dev, a manje sam u hands-on. Da li ste čuli za ČaCa20 sa Poly 1305 algoritme? Dobro zvuči. Pa dobro zvuči, ali sad je Google i gura kao top priority. Dobro. Čisto zbog brzine, jel, i Android platforma može uz jako male resurse da mislim, štedi bateriju jednostavno. Samim tim je i delay kraći. A vezano je za pomenuo si Android, vezano je za Android ili je... Pa, generalno za sve, znači ima i na x86 platformi. Mm-hmm. Ali pogotovo Android, pošto znamo svi da baterija baš nije... Jel, ako se koristi, na primjer, AES algoritam, on daleko više i resursa i procesorski ciklus koristi, a samim tim baterije. Buče brže, troši brže bateriju. Pogledat ću zasigurno, ne znam ošte koliko imamo lufta, pa kažem s jedne strane Unity, s druge strane U-Link. Ne znam koliko uopšte tu imamo prostora, ali mislim, pa pogledat ću zasigurno. Pa ne, jednostavno ako U-Link podržava, samo zamenite algoritam. To. Veća brzina, manje vremena. Koliko sam primetio da vam je delay bitan? Ba, jest, dosta. Dovoljno. Hvala. Evo još jedno tamo. Imali smo još jedno. Ćao, ako sam dobro upućen, razvijati za Oculus Rift. Jeste. Koje prepreke ste tu imali i kako ide generalno razvoj i portovanje za tu tehnologiju? Znači, prvo testiranje u Admin Training Centru, a ovo je, da, što se tiče Oculusa, Oculus sam po sebi ima problem. Sa samim sobom, ne znam da li si probao, nisi, vjerovatno jesi, izašla je Kec, izašla je posle dvojka, u oba slučaja javlja se motion sickness. Da kažem, što si stariji, imaš veći problem.
klinci čak i super podnose. Oni se baš oduševe. Generalno, sad najavljuju neku novu verziju koja je navodno rešila motion sickness problem. Što se tiče same integracije u Unity, rešava se veoma, veoma lagano. Znači, to uopšte nije problem. Postoje pluginovi koji su obezbeđeni od strane Oculus Rifta. Malo sad kao neki detalj je da su prestali sa podrškom za Mac, samo je trenutno podrška za Windows. To će vjerojatno iskorigovati u neko bliže vreme. Veći izazov kod integracije Oculusa je sam gameplay. U našem slučaju mi smo ga integrisali, igra se inače gleda normalno od dozgo, top-down view. Mi smo integrisali da ako koristiš Oculus Rift, gledaš iz očiju heroja. To je više, da kažem, za spectator mod, za posmatrača, jer ako pustimo tu istu osobu da igra i da se bori protiv drugih, neće biti uopšte jednaka. Jednostavno, mnogo nezgodno koristiti Oculus, držati miša, tastaturu, znači igrač bi bio jako brzo poražen, tako da smo Oculus stavili samo za spectator, za posmatrača. I da kažem, to je ok, više je bilo, Oculus nije u prodaju uopšte, tako da je to više bilo onako eksperimentalno. Hvala. Hvala.